Kandidat za narodnog poslanika liste SPS Jedinstvena Srbija, glumica Jelica Sretenović, posetila je Lazarevac. Ona je ovom prilikom pohvalila rad Saveta za obrazovanje, te dodala kako će se zalagati za značajnije ulaganje u kulturu na nivou čitave Srbije. A moram da istaknem sebe radi, da sam jako počastovana što sam na listi SPS-a za poslanika u parlamentu i da kažem da mi je drago da sam sebi dala šansu, a još mi je draže da mi je SPS dao šansu da mogu da se borim za ono što najviše volim da radim, a to znači da se borim za kulturu koja je negde, sad imam utisak, počela da biva skrajnuta, jer nažalost mi sada, Srbija, država, najmanje izdvaja iz budžeta u celom regionu za kulturu. To je stvarno nedopustivo. Ja sam rekla i u onom spotu koji sam snimila za kampanju da ću, ako budem bila poslanik, znači u parlamentu moliti, molit ću, neću se boriti, nego ću, jer ne vredi borba. Šta vredi borba ako niko neće to da čuje i da to iskoristi za dobrobit. Ja ću moliti da dođemo makar za početak do 1%, ali to mnogo znači. Politika, ja nisam političar, ja sam i vanstranačka u SPS-u, tako da mene politika, naravno da imam svoje stavove oko svega, ali me politika najmanje interesuje. Najviše od svega što me interesuje je kultura i stvarno ću biti srećna i zadovoljna ako mogu da nešto učinim za, ne posao, ne govorim ja sad samo za glumce, govorim za uopšte, za kulturu, ako budem mogla nešto da učinim.